Uša 8 na YouTube, pogledam ima li nešto i vidim što ne bi snimali ubuzanom bokičkom. Ljudi, ja sam shvatio, to je ono, fenomenalna ideja. I onda se koji uvuka, onda sam stavio intro. Onda mi napravimo klip. Ubrzano Bukić Kokić. Pa, vidimo se kad ja to se skocnem i napravim. Evo imamo F8, tako da možemo krenuti. No, a koče se što i snijem, pa mora malo da koči. Tako nemojte se čuti. I ponovno. Svakako da vas ne lajkite, da patite se na kanal kako biste bili uvešni. Osim vidimo ako snim, da bi bilo to, vidimo se drugi put, bok!